Imali ste prilike da vidite Jovanu Stojić. Jovana, svaka čast, izgledalo je fenomenalno. Koliko dugo treniraš za ovako nešto? Pa, spremala sam 3,5 meseca, 4 koreografiju. A koliko dugo ukupno treniraš pole dance? Godinu i po dana. Samo godinu i po dana. Bravo. Reci mi, mora da si trenirala nešto ranije, čim si ovako jaka i fleksibilna? Pa, trenirala sam dok sam bila devojčica ritmičku gimnastiku, a nakon toga sam se bavila fitnessom i eto, stvorila je podlogu za pole dance. Kako si uopšte čula za pole dance? Pa, sasvim slučajno, pošto je studio u kome treniram preko puta moje kuće, šetala sam i videla sam, zaintrigiralo me, pogledala sam video naše sutkinje Aleksandre Maršeti i eto, krenula sam na pole dance. Rodila se ljubav? Da.
Reci mi, kako ti izgleda trening, na primer? Pa, trening se sastoji iz tri dela. Prvi je kondicioni, drugi je snaga ili fleksibilnost, a treći deo je elementi na šipci. Da li to može svako da uradi? Pa, mislim da može svako uz dovoljno truda i ljubavi. Ok, a reci mi čime se baviš pored pole dansa? Pa, student sam treće godine dirigovanja na Fakultetu muzičke umetnosti. Bravo. E sad mi reci, šta je tema tvoje koreografije i kako si smislila sve ovo? Pa, sasvim slučajno rodila se tema. Čula sam prvo kompoziciju, jako mi inspirisala. Pomislila sam da bi bilo lepo dodati efekte kiše. I tema moje koreografije je molitva za kišu, zapravo zahvalnost majci prirodi. Smatram da svi treba više malo da se predamo prirodi i da joj se zahvalimo za neke stvari, jer mnogo smo se okrenuli pogrešnim putu. Hvala Jovana, hvala puno, to je bila Jovana Stojić.